Turbulentan odnos Miljana i Zole ne prestaje da intrigira, kako njihove cimere, tako i čitavu javnost, što je slučaj i sada. Učesnice elite Miljana Kulić i Laza Čolić Zola su se dovikivali u dvorištu. U jednom trenutku Miljana je čak i zaplakala. Spusti glavu, možda te bebica pogleda, rekao je Zola. Plakala sam i pre nego što sam vidjela da je Nenad tu, a ti možeš da izmišljaš, rekla je Miljana, pa dodala. Plačem što si mi rekao da me nikad nisi voleo i da si kupovao mir sa mnom, rekla je Miljana. Tako je to, to je istina, rekao je Zola. A kleo si mi se u majku za neke stvari, rekla je Miljana i plakala. Sve što sam se kleo je istina, rekao je Zola. Moji majka i otac su rak dobili zbog tebe, a ne vidim da tvojoj porodici nešto fali. Ljubav je lepa dok se čeka, ne treba ni ti ni on, za ljubav se ne moli, rekla je Miljana. Čuo te čovjek, Miljana, rekao je Zola.